ljudi, ćao svima! Nećete verovati šta smo danas smislili. Hoćemo da snimimo najveći i najambiciozniji video za naš kanal. Da, i zove se... Hej, šta to radiš? Dogovorili smo se da ne govorimo o čemu je video. Da, to će biti iznenađenje. Dobro, izvinite. Zaboravila sam. Ljudi, ukratko, ovo će biti stvarno fenomenalan video. Verujte nam na reč, organizovali smo nešto neverovatno. Usput, što se tiče organizacije, dekor i kostimi su spremni. Ostalo je još samo da dovršimo poslednje detalje i to je to. Odlično, Čeri, šta je sa hranom i pićem? U toku je. Super, a meni je ostalo još samo da podesim kameru. Jedva čekam da počnemo sa snimanjem. A vi ljudi ne zaboravite da ostavite like na video. Hajde, slobodno. Dobro, devojke, ukoliko počinjemo snimanje, hajde za pola sata. Do tada ćemo završiti pripreme. Važi, nalazimo se ovdje za pola sata. Dobro, ljudi, vreme je da kupimo hranu i piće. Dakle, Betty je tražila da naručimo najskuplji set rolnica. Da vidimo cenu. $300 za set? Jesu li oni poludeli? Pa to su samo pirinači i riba. Zašto toliko košta? Moramo da nađemo nešto jeftinije. Evo ga, kilogram sušija za $10. Još i kapućino gratis. Ludilo. Naruči. Dobro, ljudi, kostim sam već odabrala. Ostalo još samo da prišijem posljednji detalj. Onaj najvažniji za Betty. Eto, skoro je gotovo. Ostalo je još samo da odsečem nekoliko konca. O Bože, Meti! Šta ti radiš ovdje? Kako si uopšte uspeo da uđeš? Uplašio si me. Dobro, idi da se igraš. Ja moram da radim. Tako, da nastavimo. O ne! Samo pogledajte ovu rupu! Meti je kriv, uplašio me je. Betty će me ubiti. Pa to je bio najvažniji kostim. Moram nešto da smislim. Tako je, treba da nađem sličnu tkaninu i sečem jedan komad. A onda taj komad da prišijem ovdje. Idem da tražim. Ljudi, potpuno ćete odlepiti od našeg novog videa. Ostalo je još samo malo da sačekate. Ja ću za to vreme proveriti kameru. Dobro, osvetljenje je podešeno, fokus namešten, slika je savršena. Fuj, o ne! Ne, samo ne to. A ona košta kao pola aviona. Ako devojke saznaju da sam razbila kameru, ubiće me. Moram hitno nešto da uradim. Možda da je zalepim selotejpom ili da kažem da je takva bila. Dobro, ljudi, kurir je doneo hranu i piće. Hajde da vidimo da li je sve u redu. Samo nemojte reći Betty da sam naručila sve jeftinije. Važi. O, mama, šta je ovo? Užas, ovaj suši izgleda kao da su ga pravili u mraku. I nogama. Sve je samo nabacano. Ovaj kapućino je mnogo gust. Dobro, možda tako treba. Ljudi, konačno sam zašila rupu. Istina, nisam našla sličnu tkaninu, pa sam morala ovako da je zakrpim. Šta mislite, hoće li Betty primetiti? Ja mislim da hoće. Slušajte, a šta ako to mesto prefarbamo? Hajdemo. Dobro, bez panike. Zalepit ću selotejp preko ekrana i pukotina se neće toliko primetiti. O ne, čini mi se da će sa ovim selotejpom slika biti još gora. Morat ću da slažem da je to neki novi filter. Važno je da im ne dam da drže kameru u rukama. Još samo malo, tako. Sada se skoro i ne primećuje ako gledaš iz daleka i u mraku. Jana, jesi li gotova? Betty, zašto me plašiš? Pa izvini, nisam... A šta ti radiš ovdje? Samo proveravam čvrstinu šavova. Nekako si mi čudna. Dobro, hajde požuri, vreme da počnemo snimanje. Važi, jesi li već podesila kameru? Da, naravno, podesila sam, sve u redu. Čekat ću te dole. Umalo da se odam. Tako, boja je još mokra. Ako se zalepi za Betty, stvarno sam gotova. Moram nekako da je osušim. O ne, ovako ću je sušiti celu večnost. Možda peškir možda pomogne? I to je beskorisno. Tačno, fen! To će mi sigurno pomoći. O ne, šta ću sad s ovim? Čeri, jesi li živa tamo? Jesu li hrana i piće spremni? O ne, moram hitno da učinim da ovo remek delo izgleda skupo.
O, već si sve pripremila? Bravo. A šta je ovo? Ovo? Pa ovo je autorski set šefa kuhinje. Ozbiljno, ne sjećam se da su to imali u meniju. Pa skoro su ažurirali meni. Evo, najskupljeg seta, baš kao što si tražila. Jasno. Nemoj to da diraš s prljavim rukama. Idi operi ih, a ja ću za to vreme postaviti kameru. Ne, kameru ti neću dati. Šta ako se fokus poremeti, gotovo, nema nam pregleda. Da li si ozbiljna? Pa to je samo kamera, a ne upravljač za svemirski brod. Svejedno ti je neću dati. Dobro, onda postavi je sam ako hoćeš. Evo me, kostimi su spremni. Odlično, Betty, postavi kameru. Šta? Stavi kameru na stativ, ili si mislila da snimaš telefonom? O, da, to uopšte nije loša ideja. Betty, ne zezaj se, brzo, hajde. Dobro. Sve je spremno, valjda. Ostao je još kostim. Jana, daj da vidim. A zašto je tako zgužvan? Ne razumem. Šta je sad ovo? Takav je novi kostim, dizajnerski. Jana! Dobro, Meti me je uplašio i slučajno sam isekla kostim. Da, pa to je bio najvažniji kostim. Da li shvataš šta si uradila? Ne, mislim da. Izvini, nisam namerno. Kažem ti, pas je zalajao i uplašio me je. Nije namerno, kažeš. U šoku sam. Šta stojiš? Brzo naruči novi. Dobro, dok kostim ne stigne, hajde da počnemo snimanje sa sušijem. Čeri, donesi set. Možda ne treba da počnemo od toga? Donesi ga, rekla sam. Dobro, ljudi, da li ste spremni da počnemo snimanje najluđeg videa na našem kanalu? Obećavam, bit ćete u šoku. Za ovo snimanje posebno smo naručili najskuplji set u našem gradu. Košta čak $300. Jeste li spremni da ga vidite? Dobro, ne razumem. Zašto najskuplji set u našem gradu izgleda kao da ga je neko već jeo? Pa to je dekonstrukcija, to je sada moderno. Čeri, reci istinu, inače će ti ovaj set završiti pravo na glavi. Jesi razumela? Nemoj, sada ću sve objasniti. Pažljivo slušam. Prosto set je koštao $300. Koliko? Da, dobro si čula. Odlučila sam da bi bilo pogrešno trošiti toliko novca. Zato sam naručila drugi. Na užas! Izvini, a zašto si kupila kapućino? To uopšte ne ide u suši. Pa zašto da ne? Odlično se slažu. Vi to jednostavno niste probali. Da li je to išlo kao poklon? Da. Jasno. Pa hvala vam, devojke. Bukvalno ste upropastile naš najbolji video. Betty, nemoj da se brineš. Pa kako da se ne brinem? Toliko sam čekala snimanje ovog videa. Ovo je bukvalno najgori dan u mom životu. Da, možemo da ugasimo kameru. Nemoj. Čekaj, stani, šta je sa kamerom? Jel slomljena ili šta? Ne dira je. Betty, zar nemaš ništa da nam kažeš? To je samo novi filter. Stvarno. Betty! Ok, ja sam razbila kameru pre pola sata. Stvarno? I zašto nisi priznala? A zašto ti nisi priznala da si isekla kostim? Devojke, ne svađajte se. A ti ćuti! Kupila si najjeftiniji set rolnica u nekoj budžet kafani. Još se raduješ. Pa ne radujem se. Već sam priznala svoju krivicu. Da li vi uopšte shvatate šta ste uradile? Upropastile se snimanje najjačeg videa ikada. Ovo je trebalo da bude najluđi video na YouTube-u. Pa šta, snimit ćemo neki drugi dan. Nećemo, dok mi budemo dogovlačile, naši konkurenti će to uraditi prvi. I to je to, zbogom 1.000.000 pregleda. Slušaj, zašto smo mi krive? Ti si uopšte razbila kameru. Pa to nije problem, našla bih već čime da snimamo. A vi ste sve upropastile. Betty, čekaj. Ne idite za mnom. Neverovatno, sama je zabrljala, nekako smo samo mi krive. Da, i šta ćemo sada? Idemo da pričamo sa njom, inače će se duriti još 2 dana. Betty, jesi tu? Ne. Betty, izvini, stvarno smo htjele najbolje. Htjela sam da uštedim zajednički novac, a Jana se stvarno uplašila zbog Betty-a. Da, i kamera, iako je razbijena, ipak snima. Kostim iz daleka i ne izgleda tako loše. Vi ne razumete, htjela sam da sve bude savršeno.
A sada imamo zakrpljen kostim, odvratan suši i sliku kao na starom televizoru. Usput, možda ipak da probamo autorski set šefa kuhinje? Možda je ukus bolji nego što izgleda. Nemam protiv i onako još ništa nisam jela. Dobro, donesi ovamo. Odmah. Nego reci mi, šta se dešava sa Denom iz drugog odeljenja? Pa nema tu ništa među Hajde nama. reci, sve ti vidim po očima. Pa, napisao je ćao, kako si? I mislim da će odgovoriti. A evo i mene. Jao, zar nisi mogla duže da se zadržiš? Još nismo završile priču o Denu. Koji? Iz drugog odeljenja, pa pričajte i sa mnom o tome. Pa miriše valjda na pirinač i krastavac. Šta, ja ćemo preživjeti? Ma dobro je. Evo, pojela sam komad. Malo je gumeno do duše, ali može da se jede. Eto vidite, a kapućino je baš vrh. Mada, ukus mu je čudan. Rolnice stvarno nisu loše. Slušajte, zašto uopšte gubimo vreme? Hajde sada da zamenimo kostim, napunimo kameru i snimimo video. Ajde, ja sam za... I ja isto. Odlično, onda ću staviti bateriju na punjenje. A mogu ja? Da slučajno i ovu kameru ne razbiješ. Dobro, idi stavi, a ja ću za to vreme da ponovim scenarij. A ja ću potražiti novi kostim u podrumu. Ljudi, šta vi mislite? Hoćemo li danas uspjeti da snimimo dobar video? Ako mislite da hoćemo, stavite like ispod videa. Ja ću za to vreme da učim scenarijo. Dakle, treba nam nešto upečatljivo. Mislite da će ovaj kostim odgovarati? Hajde da probamo. Pa kako vam izgleda? Meni deluje odličan. Jao, nešto me svrbi, brat. Je lice je počelo da me pecka. Možda je baska prašnjava? Jao, šta je sad ovo? O ne, jao majko! Evo, stavila sam kameru na punjenje. Ostalo je samo da operem boju s ruku. Šta je ovo? Sada ličim na jagodu punu bubuljica. Užas! U kadar ulaze 3 lepotice. Njihova koža sija na suncu kao u reklami za skupu kremu. Dođavola, ko je ovo napisao? Kakav je ovo usiljeno sladak tekst? Zašto mi lice svrbi? Šta? Zašto me tako gledate? O Bože, zašto ja izgledam kao paradajz? Moram hitno kod devojaka. Pogledaj me! Lice me svrbi. Ti mene pogledaj. Pa šta je ovo? Samo sam stavila masku, a kad sam je skinula, sve je već bilo crveno. Kakve veze ima tvoja maska? Sve je to zbog tvog suši od $10. Nemoguće. Moguće je, Cherry, otrovala si nas. Da li shvataš da danas imamo snimanje? Izgledamo kao likovi iz horror filmova. A zašto sam samo ja kriva? Same ste jele, niko vas nije terao. Pa naravno, a tek tvoj kapućino stvarno je imao čudan ukus. Ovo je definitivno najgori dan nikad. Prva kamera, onda kostimi, a sad i ovo. 3 hodajuće bubuljice. Da nisi vikala na nas, ne bismo došli da se pomirimo. I ne bismo jele ovu gadost. Ti si kriva. A tako znači. E pa dosta je. Idem u svoju sobu, sedeću tamo i ne izlazim dok mi se ne vrati normalna boja. I nemojte ni da pomišljate da mi prilazite. Histerična si. Ja ću sada da odem i sve da popravim. Dokazat ću da ovaj dan još uvijek može da se popravi. I kako misliš da ga spaseš? Naručit ćeš još jedan set za $5? Ma idi više! Dobro, za početak treba da se namažem kremom. Ljudi, ne zaboravite da ostavite like. Najgori dan se i dalje nastavlja. Užas, lice me peče. Kao da mi je preko njega pretrčalo 100 ježeva. Slušajte ljudi, nikad, ali nikad ne tražite od Cherry da naručuje hranu. Jer ćete završiti izgledajući otprilike kao ja. Šta radiš? Gledam na internetu kako možemo da se pomirimo sa Betty. Ma pusti to. Betty će uskoro sama dotrčati da se pomiri. Evo uzmi, bolje namaži ovu kremu. Misliš da će pomoći? Pa ranije je pomoglo. Dobro, da vidimo. Kako da se pomiriš sa drugaricom kada je baš sve krenulo loše? I šta tamo predlažu? Cveće? Picu? Ne, slušaj. Ovdje neki psiholog na forumu piše. Tvojoj drugarici je potrebna metoda naglog emocionalnog šoka. Ako je osoba u depresiji ili ljuta, treba je iznenada uplašiti. Adrenalin će potisnuti bes, pa ćete se zajedno smejati tom strahu. Adrenalin umjesto besa? Zanimljivo. Da li to znači da ako je uplašimo odjednom, će zaboraviti na rolnice i kosti? Tačno, ljudi, mi idemo u garažu po rekvizite, a vi za to vreme proverite da li ste pretplaćeni na naš kanal. I obavezno se pretplatite ako još to niste uradili. Pa konačno alergija prolazi i ponovo ličim na čoveka. Ljudi, da li ste to čuli? Izgleda da nešto se dešava u hodniku. Moram da proverim.
O ne, baš me je strah. Možda da pozovem devojke, mada to ne dolazi u obzir. Ljuta sam na njih, morat ću sama da idem. Hej, ko je tu? Izađite! Upozoravam vas, ako sada pozovem svoje drugarice, svima vam se crno piše. Hajde, izađite! Beti, jesi dobro? Hajde da ti pomognemo. Vi, jeste li skroz poludele ili šta? Beti, izvini, samo smo htjela nekako da ti skrenemo misli. Sjajna ideja, jeste li se same toga setile? Ne, pročitale smo na internetu. Jasno, znači više se ne ljutiš na nas? Jeste li ozbiljne? Posle ovoga nemojte ni da mi prilazite. To je to, ovo je bila posljednja kap. Ovo je stvarno bio najgori dan u mom životu. I sve zahvaljujući vama. Ali Beti, čekaj. Hajde da razgovaramo. Beti, pa šta ti je? Da li vi uopšte shvatate da ste mogli ozbiljno da me povredite? Srce mi je zamalo stalo. Zar ste stvarno mislili da ćemo se pomiriti ako me uplašite? Pa htjeli smo najbolje. U tom članku je pisalo da adrenalin pomaže. Htjeli smo da prestaneš da se ljutiš. Pa čestitam, vaš adrenalin je uspeo. Sada nisam samo ljuta, nego besna. Gubite se odavde. Nećemo otići dok se ne pomirimo. Pritom još moramo i da snimimo video. Neće biti nikakvog videa, otkazujem snimanje. Ali zašto? Zato što smo tim gubitnica. Ti, Čeri, otrovala si nas jeftinim rolnicama, a ti si isekla kosti. Ti si usputu razbila kameru. I uopšte, da Beti nije tražila najskuplji set, ne bi ga ni naručila na akciji. Uradila sam to iz inata, jer nas stalno pritiskaš. Šta? Ja sam uopšte jedina koja nešto radi za nas, a vi ste obične lenčuge. Jao, baš si divna. Muka mi je od tebe, ne želim da budem sa tobom u istoj sobi. Pa odlično, gubite se odavde. Čeri, zašto stojiš? Idi sa svojom drugaricom. Izgleda da se naš odlazak otkazuje. Kako to? Vrata su se zaglavila. Ne može biti, skloni se. Užas. Izgleda da se brava pokvarila. Neverovatno, i šta ćemo sada? Same smo kući. Polako, sada ćemo pozvati Dimu. Nema mreže. U ovoj sobi nikada nije bilo signala, to valjda znaš. Možda da probam svojim telefonom da uhvatim mrežu? Telefon mi se ispraznio. To je to. Kraj. Nema storija, nema pregleda. Umrećemo ovdje. I naći će nas za 3 godine. Zar tebe zanimaju samo pregledi? Pogledaj prvo sebe i sama stalno snimaš storije i čekaš preglede. Šta? Kada se to desilo? Svaki dan. To uopšte nije istina. Devojke, dosta više. Glava me boli od vas. Devojke, već si dosadila. Uvek su svi drugi krivi, samo ti nisi. Hajde umukni, inače ćeš sada dobiti. Jesi razumela? Aha, šta ćeš mi uraditi? Pa vidjet ćeš ako ne ućutiš. Iskreno, čak mi je malo drago što se kamera razbila. Kako misliš? Tako sam umorna od tog večitog. Ostavite like, nasmijte se na kameri. Ponekad samo poželim da živim normalnim životom. Slažem se, samo sam htjela da uštedim naš novac. Zato sam naručila ovaj sushi. Htjela sam da budem neka cool menadžerka. A ispalo je kao i uvek. Izvinite, devojke. Onda i vi izvinite. A za šta? Zato što sam ja kriva za sve. Toliko sam željela savršen video da sam se pretvorila u čudovište. Vikala sam na vas zbog svake sitnice. Onda hajde da se zagrlimo i da prestanemo da se ljutimo jedna na drugu. Ja se slažem. O, telefon je uhvatio signal. Jedna crtica. Brzo piši Dimi, neka dođe i otvori nam vrata. Važi? Jesam. Sada bar postoji neka šansa da će nas spasiti. Slušajte, dok čekamo Dimu, možda da snimimo nešto za naše pratioce. Hajde dok ima signala. Ljudi, ćao svima! Danas je zvanično bio najgori dan u našem životu. Da, danas smo razbile kameru. Upropastile smo kostim i pojele najgori suši na svetu. A ja sam umalo osedela od straha jer su devojke odlučile da me uplaše. Ali to nije sve.
Pored toga pokvarila nam se brava na vratima i ne možemo da izađemo. Ali ne brinite, Dima će uskoro doći po nas. I same znate kakav će ispasti novi video. Zato ljudi, ne zaboravite da ostavite like na video. Stvarno smo se potrudili. I pretplatite se na kanal. Svima čao! Gotovo. Dobro, sada nam je ostalo samo da sačekamo Dimu. Nadam se da neće zabrljati. Inače, devojke, ostalo je još sušija na krevetu. Možda da ga pojedemo do kraja? Ti se zezaš. Nemoj ni da me podsjećaš na njih. Peti, šta ti je? Normalan suši. Sada ću ja da ti pokažem šta je normalan suši. A zašto mene? Jeste li vas sve normalne?